Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovde u Pirotu, što prisustujem otvaranju jedne ovakve institucije, kao što je Romski kulturni centar u Pirotu. I ovakve institucije su ključne ne samo za očuvanje, već za unapređenje naše bogate romske kulture i tradicije. Mi smo kao narod jako ponosni na nas doprinos ne samo razvoju srpske, već i svetske kulturne baštine. Veliki je broj svetski slavnih Roma koji su se u svojim profesijama kao umetnici proslavili i zaista očekujemo da i u ovom kulturnom centru niknu zaista talentovani mladi umetnici na koje ćemo mi kao Romi biti ponosni, ali na koje će sutradan biti ponosni naša država Srbija. Ovo je mesto gde će mladi, vidim dosta deca ovde, moći da se okupljaju, da pokažu svoj raskošni talenat koji nam je u genima, nama Romima, koji mi to posedemo i to moramo da iskoristimo na najbolji način, a Nacionalni savjet je tu da pomogne pre svega svim Romima, tvojim deci, mladima, da taj svoj talenat iskoriste, da ga upotrebe na najbolji način i svakako da ćemo iz naših skromnih sredstava uvek se truditi da pružimo adekvatnu podršku za realizaciju mnogih aktivnosti i manifestacija kulturnih koje ovde očekujemo da se realizuju. Hvala svakako našem nadležnom ministarstvu za ljudske i manjinska prava koji je dosta toga uradio za kratko vrijeme u cilju unapređenja položaja Roma. Hvala gradonačelniku Vasiću koji se pokazao zaista kao jedan odgovoran gradonačelnik koji misli na sve građane, pa i naravno u skladu sa tim i na građane romske nacionalnosti. Veliki su rezultati u procesu inkluzije Roma koji je postigao grad Pirot i naravno hvala puno našim partnerima iz Evropske unije koji su najveći donatori koji dosta pomožu romskoj zajednici da napredujemo iz dan u dan i drago mi što mogu da kažem da se položaj Roma u Republici Srbiji iz dan u dan popravlja i idemo zaista ka tom cilju da Romi budu jednog dana potpuno ravnopravni građani ovog društva, da imaju jednake šanse za obrazovanje, za zaposlenje i da naravno žive normalno kao svi ostali građani. Čestitam još jednom otvaranje u kulturnom centru, želim vam puno lepih aktivnosti i manifestacija u kulturnom centru.